kada osjećaš da treba da kreneš dalje, ali nikako da kreneš. Kao da si stao u jednom mestu, kao da si se zakopao. Stojiš, treba da iskoračiš, a ne možeš. Šta je to što ti ne dozvoljava da kreneš dalje? Da li je to neki strah? Da li je to tuga za tim prethodnim životom? Da li je to strah od nepoznatog, kao da ne znaš šta će da se desi u budućnosti i šta je to što sad trebaš da uradiš? Ovo mogu da budu različite situacije, ovo mogu da budu promene posla. Odnosno, znam da treba da prođem, da idem u drugo, a ne mogu. Nešto me koči. Ili si možda dobio otkaz, pa sada trebaš da iskoračiš da ideš dalje, a ne znaš gde. I ne znaš ko si. I ne znaš u ovom trenutku šta je to što zaista želiš, a prosto moraš da napraviš neki iskorak. Da li su se možda desile neki gubici? Kao da osjećaš da nemaš tlo pod nogama. Ovo su situacije u kojima čovjek najviše raste. Kada mu se pomeri tlo pod nogama i kada izgubi kontrolu nad svim što je mislio da ima kontrolu. To je moment kada najviše rastemo. U tom trenutku svi resursi se pokupe i skoncentrišu u jednu tačku, ta tačka si ti. I krene da se budi ona snaga, iskonska snaga za preživljavanjem. I onda dolaze nove ideje i dolaze to kao da se neka svetlost budi u tebi. A ta svetlost je u stvari šta? Pa to tvoje božansko ja, to tvoje što te je stvorilo. Ono je tu uz tebe i ako svaki put pokušavaš da imaš kontrolu nad nekim događajima, kontrolu nad životom, to je ono što će da te vuče u veliku i duboku patnju. Zato što ta kontrola, često si verovatno i čuo control freak. To je nešto što može zaista da pravi velike poteškoće zato što ukoliko ti se izmaknu ispod tebe svi oni oslonci na koje si navikao da postoje, onda počinješ da se batrgaš, da praviš neke iznuđene greške ili da uđeš čak i u depresiju, stanje bez cilja, bez pomaka na napred. Ono što je prethodno i prvenstveno potrebno u ovakvim situacijama je da ostaneš miran i da veruješ u to da to što te je stvorilo da će i dalje da te vodi. I da je ovo prava situacija za tvoj najveći rast. Da jeste teško, da deluje da je teško, ali kada budeš doneo kao cilj, kao da stvoriš u sebi neki plan za neku budućnost i vidiš sebe u nečemu što ti je lepo, što ti je svetlo, što želiš, onda kao i da se svi resursi okrenu i budu tu uz tebe i kao da sve krene u tom smeru koje je tvoj pravi izbor. Neki put ne moraš čak ni da imaš sopstveni cilj, samo trebaš da slušaš taj unutrašnji glas koji te vodi i koji kao da intuitivno dolazi do tebe. Kao da kada ustaneš ujutru, kao da znaš i pusti da te vodi taj glas, jer taj glas je ta intuicija koja te vodi u pravom smeru. Dok god je nadjačava intuiciju, onda i vodi, racio vodi, ali postavlja se pitanje koliko je zaista racio ono što nama treba u ovom trenutku. Jer nas je racio doveo u situaciju u kojoj smo bili. Hajde sada da se prepustimo toku života. Tamo, i to je jedini način, je da slušamo svoj unutrašnji glas. Kao da li to idem u pravom smeru ili ne. Duboko se zapitaj svako jutro i radi najbolje što možeš u toku dana i kao da budeš usklađen sa samim sobom. Onda si na pravom putu. Tada se otvaraju sva vrata. Tada se otvara i
I ono što uopšte nisi ni znao da treba da se otvori ili da je to uopšte tvoj put. I onda budu mnogo bolje nego što si uopšte zamislio da može da bude. Meni su se otvorila neverovatna vrata koje nisam mogla ni da pretpostavim da mogu da radim na tome, a daleko od toga da sam ih ja sama zamislila, daleko od toga da sam imala svijest i kapacitet u trenucima pada da to nešto pripada meni i da sam ja toga dostojna. Zato ništa nije propalo, lagano prepusti se toku života. U trenucima kada ti je najpotrebnije, pusti konce i one stvari koje te vuku racionalno ka nekom tlu i pusti da te vodi to unutrašnje ja. To je tvoj pravi